Osnivač i vlasnik privatne vojne kompanije Wagner, Jevgeni Prigožin, rekao je da desetine hiljada boraca ukrajinske vojske nastavljaju da pružaju žestok otpor u Artjomovsku, to jest Bahmutu, javlja njegova preslužba na zvaničnom Telegram kanalu. Prigožin je dodao da u grad stižu dodatne rezerve ukrajinskih trupa, oružane snage Ukrajine svim silama pokušavaju da zadrže naselje. Krvoproliće u borbi se povećava svakim danom, rekao je on. Prigožin je 25. februara izvestio da su jedinice Wagnerove grupe preuzele kontrolu nad selom Jagodnoje na severu Bahmuta. Prethodno je Jevgeni Prigožin odgovorio na optužbe Vašingtona o kupovini satelitskih snimaka, ističući da nema potrebe da ih privatna kompanija kupuje, pošto kompanija već godinu i po dana ima skoro 20 satelita, od kojih su neki i radarski.